Oče, šta je smisao života? Ljubav. Smisao života je ljubav. Bez ljubavi, kaže sveti apostol Pavle, nema ništa. Ja sam ovdje spremio, to je prva Korinćanima poslanica svetog apostola Pavla. Sama reč kaže Korinćanima, znači sveti apostol Pavle je bio misionar koji se obratio, pa išao u misiju, bio postao misionar. I onda je crkvi u Korintu pisao svoje poslanice i 13. glava, znači od prvog začala pa do kraja, kaže ovako: ako govorim ljudskim i anđelskim jezicima, a ljubavi nemam, onda sam metal koji zveči i činele koje odjekuju. I ako imam dar proroštva i znam sve tajne i sva znanja, i ako imam svu veru, tako da i premeštam gore, a ljubavi nemam, ništa sam. I ako hraneći siromahe razdijelim sve svoje imanje, i ako predam svoje telo da bude spaljeno, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi. Ljubav je dobra. Ona ne zavidi. Ljubav se ne hvali, ne nadima se, ne ponaša se nepristojno, ne traži svoje, ne ljuti se i ne uračunava ništa u zlo. Ne raduje se nepravdi, ali raduje se sa istinom. Ona sve snosi, sve veruje, svemu se nada i sve trpi. Ljubav ne prestaje nikada. Ako je dar proroštva, bit će okončan. Ako je dar jezika, prestaće. Ako je znanje, nestaće. Jer delimično saznajemo i delimično prorokujemo. Kada pak dođe ono savršeno, prestaće ono delimično. Kada sam bio dete, govorio sam kao dete, mislio sam kao dete, zaključivao sam kao dete. A kada sam postao čovjek, prestao sam sa detinjarijama svojim. Jer sad gledamo kao pomoću ogledala, saznajemo delimično, a onda ću saznati potpuno, kao što sam i sam potpuno poznat. Sada pak ostaje vera, nada, ljubav, ovo troje. A ljubav je najveća među njima, kaže sveti apostol Pavle u prvoj Korinćanima 13. glavi. Kaže ovdje jako lepo: ljubav ne prestaje nikada. Na koju ljubav on to misli? Govori o tri vrste ljubavi. I svaki čovjek pod suncem rođen treba da ima sve tri ljubavi. Prva ljubav je agape, druga ljubav je eros i treća ljubav je filija. Agape je božanska ljubav. Ljubav u potpunosti koja pokazuje i očituje Božije delo u potpunoj ljubavi. Da je Bog Otac, tvorac neba i zemlje, dao svog jedinorodnog sina da umre, da bude mučen, da umre i da vaskrsne radi nas. To je agape. Eros ili erotska ljubav je ljubav Bogom dana između čovjeka i žene. I ona podrazumeva vrh svega toga i krunu toga, to je brak. Znači, ne govori o požudi, ne govori o nekoj sekundarnoj stvari, nego o primarnoj koja traje. Kaže: volim te ljubavlju večnom. I treća stvar, filija, ova ljubav koju mi sad ovdje delimo između nas. Znači, brat voli sestru, sestra voli brata, brat voli brata, komšija voli komšiju, prijatelj voli prijatelja. I vrh svega, hrišćanstvo je to koje kaže ljubav i voleti neprijatelja. Eto, ljudski um ne može da shvati. Kaže, vidi ga, on ide tamo, hoće da me kolje, da me ubije, njega moram da volim. Pa kako da ga volim? E, to je ono iznad prirodno, što Bog kaže: ja sam Bog, tvorac neba i zemlje.
i ja sam iznad svega. Znači, on ovde kaže, ako je dar proroštva u ono vreme, u Starom Zavetu je bilo proroka, zadnji starozavetni, prvi da kažemo novozavetni, bio Sveti Jovan, Krstitelj, koji je obznanio silu Božiju kada je Gospod došao na reku Jordan da se krsti kod njega, da potvrdi svoju veru i da jedino kroz krštenje možemo slediti Gospoda Isusa Hrista, i krštenje je pečat dara Duha Svetoga da smo mi Božji, da mi stvarno pripadamo Gospodu Isusu Hristu, kaže i to će jednog dana prestati, ali ljubav nikada neće prestati. I on traži od sviju nas da imamo sve tri vrste ljubavi. Ako čovjek nema ove tri ljubavi, onda je hendikep. Onda ima neki hendikep u sebi. Nešto mu fali. Nešto nije u redu. I on onda ovdje isto kaže, bilo šta da uradim, ne može se ništa uporediti sa onom ljubavi. I onda on kaže, pogledajte, ovo je jako, ja većinom ljudima, mladim ljudima koji se spremaju za brak, kad dolaze na bračne savete i taj predbračni ispit, kako to biva, i onda im uvijek čitamo ovu himnu ljubavi. Znači, ova himna ljubavi je poznata u crkvi kao najlepše ikada izgovorene reči ljubavi u istoriji čovečanstva, koje kaže, ljubav dugo trpi. A koliko danas jedan muškarac i jedna žena trpe? Dokle ne dohvati oklagiju ili lopatu. Malo da se nasmejemo, jel? Krata, kaže mu i fitilj, beži, kaže od njega, vid, kaže kako je nervozan. To sve pada. Onda kaže, ljubav je dobra. Znači, ko nema ljubavi nije dobar. Kaže, vidiš što je onaj dobar čovjek. I je pun ljubavi. Ima ljubavi. Ona ne zavidi. Ljubav se ne hvali. Znate li vi šta znači kada se ljubav ne hvali? Šta to znači? To znači čovjek se ne gordi. Mi muškarci to većinom volimo da se hvalimo ovako ili onako. I kaže ne nadima se. Ne nadima se. Ne ponaša se nepristojno. I onda ja kad kažem devojci, kaže joj besno sam, vidi, ja sam ga izvela tamo i tamo, obrukao me je. Odmah se pozdravi, ruku i sa njim. Može biti lep, najlepši na celom svetu i da ima najlepše plave oči na svetu, taj nije za tebe. Jer on mora biti zenica oka tvoga. Kaže, onda, ne traži svoje. U braku, govorim sad o braku, nema ovo je moje, ovo je tvoje. Ne, to je naše. To je naše i ostaje naše. I onda to biva i u imovinsko-pravnom stanju. Zajedno smo stekli. Imao sam jedan primjer u Šidu pre par godina, gdje je došao jedan momak da zakaže venčanje i kako je to bilo kod našeg egumana. I šta se dešava? Dešava se to da on čovjek, kad je zakazivao venčanje, pita on mene, kaže, znaš oče, pa ja mislim, ne znam da li sam pogrešio, ja sam se dogovorio sa mojom budućom suprugom da mi, niti ću ja od mojih roditelja šta da uzmem, niti ona od svojih, sve što budemo imali u braku želimo da steknemo zajedno. Da ne može jedno drugome reći ja sam doneo više, ti manje. Ja rekao, skidam kapu, čestitam, ovo je prvi put u životu da sam čuo takvo razmišljanje. Znači, u braku postoji dvoje i ti dvoje nose zajedno brak. I kad im je lepo i kad nije im lepo. I onda kaže, ne ljuti se. Znači, kad neko nekog poštuje, neko nekog voli, pa ne može da se ljuti na njega. On može da mu kaže, oprosti, malo si me povredio, uvredio, ali se ne ljuti, uvijek je spreman da oprosti. I to je ono što je Gospod kazao, kaže, koliko puta, kad je onaj mladić pitao Gospoda, koliko puta na dan da oprostim bratu mome? 7 puta. A Gospod mu je rekao, 7 puta 70 na dan, što znači stalno. Znači, nema uslova. I onda šta kaže? I ne uračunava u zlo. Ne raduje se nepravdi. Znači, onaj koji ima ljubav i ne može da čini nepravdu.
E sad izvini ti Brko, na ono što si rekao kako se dobijaju diplome i sve ostalo, e to treba pitati ovu našu, da kažemo, i crkvene oce i državne oce. Kako se to dešava sa nepravdom? Nepravde na svakom ćošku. A nepravde, rode moj, pravde na zemlji nema. Pravda je na nebesima. Pravda je na nebu. A ovde žive ljudi koji treba da se trude da ispunjavaju Božju pravdu, ljubavi koliko stoji do njim. Kaže, ne raduje se nepravdi, ali se zato raduje istinom. Onaj koji voli, obitava u istini. Ja mogu tebe da lažem koliko god hoću, da te gledam u oči, da te varam koliko god hoću, ali ja kad te pogledam u oči, ja moram da oborim pogled, jer je u tebi istina. A kad se sretne istina sa istinom, ostaje u potpunosti. Ništa se ne menja, mogu da idu napred. Kad se laž sretne sa istinom, laž pada. I kratka je. I onda kaže, ljubav sve snosi, sve veruje, sve mu se nada i sve trpi. Eto, šta je ljubav? Znači, Gospod kaže narodu svome, volim te, to jest ljubim te, ljubavlju večno. Pa kućeš bolje. Kućeš veće radosti. Ovde kaže Sveto evanđelje po Jovanu, koji Jovan 3.16. Kaže ovako. Jer Bog je tako zavoleo svet, da je sina svog jedinorodnog dao, da ko u njega veruje ne propadne, nego da ima život večni. Znači, Bog, tvorac neba i zemlje, otac cijelog univerzuma, kaže, jer je zavoleo tebe i mene, i kaže, jer je Bog tako zavoleo svet, da je sina svojega jedinorodnog dao, da ko u njega veruje ne propadne, nego da ima život večni. I on onda ovdje nastavlja. Kaže, možda bi se neko, kaže, usudio da da sina svog za nekog pravednika. Pa tako. Možda bi se neko usudio da sina svog da za nekoga najboljeg prijatelja ili ima više dece pa da spasi porodicu. Ali ko bi dao sina svoga iz čista mira za ceo univerzum? Niko nikada. A Bog je to uradio iz ljubavi prema nama. Koja je to cena i koja je to ljubav? Pa ono, moj Brko, da se vratimo kad si me pitao šta znači one kosti i lobanja, a to je da Gospod Isus Hrist nije došao na zemlju i nije bio mučen i nije bio u grobu, znači ubijen na krstu i u grobu, i da nije vaskrsao treći dan, kako kaže i sveti apostol Pavle, uzalud vera naša. Nikada niko pod suncem za vreme od kad postoji kugla zemaljska, nikada niko nije ustao iz mrtvi sem jedinorodni sin Boži, kojega je Bog poslao s tom misijom. Zašto? Da bi nam pokazao put. Jer nema smisla spasenju i nema spasenja i smisla da li postoji život posle groba. Postoji, jer je Gospod obznanio, znači smrt je kraj za novi početak. Tako da, moj Brko, uz dobru veru, našu svetu pravoslavnu, uz dobra dela i ovo tvoje fino vino, s malo našalim, ali istinito, mi ćemo dočekati uz molitvu, sveto pričešće, dočekat ćemo Gospoda i zajedno u radosti sa njim biti. Vi to možete da verujete i ne morate da verujete, ali svedočanstvo žive vere pokazuje to da se čovek rodio i mora umreti, mora u grobu. To je jedina milost Božja gde Bog pokazuje i bogatima i siromašnima, i lepima i ružnima, pokazuje da je On Bog, stvoritelj neba i zemlje. Rode moj rođeni, jesi se rodio? Jesam. Rođen si sa zadatkom da živiš časno i pošteno, da izvedeš svoju decu, da imaš decu kad ti Bog da decu. Pazite, u Božijim rukama Bog ponekad i ne da decu. Postoji razlog, a ljudi se ne pitaju, vidi, nemamo dece, ne možemo imati decu, pa kukaju, pa idu koje kakve veštačke oplodnje i koje kakve stvari, mesto da stave prst na čelo i da razmisli i da se pitaju zašto je to tako. Znači, šta se dešava? Dešava se to da Bog pokazuje svoju silu svugde i na svakom mestu. Ili daje decu, ili ne daje decu.
Ako si dobio decu kao dar, izvedi ih na pravi put. Pa kako? Vrati ih Gospodu. On ti ih je dao. Da sutra tvoj sin ne bude kriminalac, da sutra tvoj sin ne bude najgori čovjek. Ako se i dogodi da bude kriminalac, pomozi mu da se vrati na pravi Gospodnji put. To je hrišćanstvo. A ne, ajde marš tamo, ne trebaš mi, više mi nisi potreban. Kod Boga ili si Božiji ili nisi.